Ja viš, on voli travu. Znam da voli. Če da mu daš? Ne. Nećeš, ti idi momče. A ti imaš? Ne, zato sam snimaš. Evo, sad ću mi ja dam, evo. Da ja ću. Viš, on te ne, on ušte. Da, ima ne popit. I sad mu je drago, vidiš. Znači, to je Jadran. I ovo je Ema. Ema, vidiš. Ajde malo pomazi ga, Dimitri. Pomazi ga po nosiću. Tako, super. Velike se ljudi dopitne.